desio će ti popušiš. Ne. Zašto? Zato. A malo. Ne, ni malo. Znaš ko je? Pojma nemam. Au, kako se nećeš tvog drugara. Svako večer te zovem i ti se ne sjećaš. Ali ne stvarno ko je? Kako ne znaš ko je? Pa ne znam. Pa Milovan. Ko bre? Milovan. Nikad u životu nisam upoznala tako osobu. Tako zove. Kako bre ne znaš Milovan? Pa tako lepo ne znam. Da me zjebaš. Ne, ja sam mrtvotina. Kako bre Milovan, išli smo zajedno u osnovnu. Stvarno? Da. To je baš lepo, ali ja tebi ne znam. Kako bre ne znaš ono? User joined your To channel. je tako lepo. Aj pogledaj kroz prozor. Ne želim. Slobodno pogledaj. A džaba da pogledam kroz prozor kad nisam kući. Ne, veze, važno je pokušati. Da. Pa čekaj bre, stvarno ne znaš ko sam. Pa stvarno. Kako ne znaš bre? Pa tako je. Pa to je impossible, mora da znaš ono. Šta je bilo? Nisam čula. Kažem, to je impossible, kako možda ne znaš ko je Milovan? Pa ja šta ću? A ono, ne se sad razočara, sad se pa u depresiju. Ako, samo ti plaći. A čekaj, gdje si sad ako nisi kući? Ne mogu da ti kažem, to je tajno. Au, pa podeli tajnu sa mnom, ono. Pa ja ne delim tajne. Pa moraš da naučiš da deliš s ljudima, misli, kakav je to način. Da, ipak smo mi drugari iz osnovne škole. Pa da, pa eto vidiš. User joined your channel. Realno sad odeš u Afriku i poneseš konjsku kobasicu, jedeš i tamo pred onim crncima i oni jadni ništa nisu jeli i ti kao ne bi podelila tu kobasicu s njima, šta? Ne, Aaa, ne mogu da verujem. Kako ciganka, ba. ja sam vrlo gladna. A? Aha, Nije aha, nego ono, treba i ponoviš pitanje, nisam čuo. pa ne želim. A zašto? Pa zato što mi se može. A na šta se meni može? Ne, niti me zanima. Ali treba da te zanima. Pa stvarno me ne zanima. Ali treba da te zanima. Pa dobro, to je baš lepo, ali mene ne zanima. Pa onda će da te zanima večeras kad ti budem User došao i kad ti joined budem your zlostavljao ženu. Kevu. Mala. Čekaj sekund, stani sekund. Soči, kako se zove Keva? Snežana, Snežana. Jeli, ti ne bi ljutila kad bi ja malo snekio ovo ono? User joined your channel. Ne mogu ja sneki malo ovo ono večeras i to. I oblajđi Bože. Mislim, malo samo, neću jako. Jel može? Čekaj. A glas počinje da mi bude prilično poznat. Au, ako me provališ GGVP. User in your channel started recording. Znam ko je. Ajde, pogađaj, imaš ne, 3 put, evo, pošto te ne znam 3 put imaš. Pa čekaj, prvo ti rekao da smo drugari iz osnovne. Pa ja bih ga sad si me prevalila, samo moram se pravim da te ne znam. Ajde, imaš 3 put da pogađaš. User left your channel. Čekaj. Jesi iz Kraljeva? Tu sam negde. Ne mislim da li živiš u Kraljevu, nego da li si iz Kraljeva ovako. Pa jesam, ali ne živim trenutno. A gdje trenutno živiš? Ja bih ga sad, još ti kažem. Kaži u Beogradu, kaži u U Beogradu. Beogradu. Man, ljudi, poslije što vidim ko je čovek. User left your channel. A dobro, ali me User in zanima your ko je. channel stopped recording. Šta tebe, daj vamo da mi jebem mater, da ih odaram u kurac, da ih iznapušavam, da možemo pričamo ko ljudi. Kaži mir, hvala. Pazi ovako, nemoj. reći ti prvo slovo imena, možeš? Nemoj. Žl. User joined your I channel. radi nešto. Aho, ne znaš, kako ne znaš? Pa aj pogađaj, imaš 3 puta da pogodiš ono. Aman, ljudi, pustite me da pričam sa čovekom. Pa ko te drži, pričamo već. User Kakva left kurva, your bre. channel. To mušterija, a? Da, obavezno. Pa nije, pa mislim nije to obavezno, to ti je čisto ono honorarno. User joined your channel. Navodi bezobrazno. Gdje si ja bezobrazan, nego sam, kako se ono kaže, jebi ga, završen trgovački smer, ne znam, izvini. Evo vidiš šta znači sam završio trogodišnji smer, evo tako, sad ne provališ ko sam, mislim, stvarno. Šta si te uradio, nisam te čula. Ubio dve mačke i 2 kjera. Bio sam u novinama, 2 put. Wow. Svaka čast. Hvala.
Aj pogađaj ko sam, rekao si ti poznat vas, ajde. A poznat mi User je joined vas, your channel. s obzirom na staro diskuće koji se pričao, ne poklapaš se sa određenim mačima koji su što mi Pa dobro, ja sam ovdje izlagao dosta stvari, ono, možda pogađaš. Pa, pravo ti kažem, više mi nije ni bitno. Kako ti nije bitno, večeras ćemo se upoznamo zvanično, tebi nije bitno da znaš unapred. Pa, zato što se nećemo upoznati jer ja ne želim. Ovo ćeš da se kladimo u bubreg. Uopšte neće da se kladi. Mislim, ti moj nećeš dobiješ, hoću ja tvoj da dobijem. Ne, baš lajka. Hoćeš se kladimo. Ne. U oba bubrega. Ne. Evo ovako, evo pomoću ti, reći ti ozbiljno ime. Znači, prvo slovo imena, ako pogodiš, imaš, ne znam, ono, evo, sečan kurac i pravim paprikaš odmah. Ajde. Mogu se kažem prvo, neću pogodim, nema Kaži, šanse. ali nemoj slučajno ako pomene mene, kaži Ne. mi tako. Koje slovo? Žl jebote, m. M kao mrtva mačka. User left your Čekaj channel. sekund, ušla mi Keva u sobu, stani sekund. Šta hoćeš? Dobro, bole mu, ajde beži.